jedino često pitaju da li sam normalan ili zašto to radim. Oni smatraju da je vožnja bicikla besmislena ili da je prosto za decu. Ja se samo nasmijem, pomislim u sebi, vi stvarno niste vozili bicikl. Bar ne kao ja. PlayStation generacija se žali da vozim ko baba. Mnogi još uvijek poistovećuju vožnju bicikla sa nepotrebnom patnjom. Opet, ja se samo nasmijem, pomislim u sebi. Samo vi gledajte ovu babu kako se pati. Let's go!
sad mi je čudno kad pričam sa ljudima iz mesta koje još nisam snimio. Obično imaju jedno veliko pitanje. Šta je sa našim gradom? Šta je sa našim gradom? Ne, u tom slučaju, ja se samo nasmijem i kažem... Šta čekate? Idemo!